kroz sve demokratske principe vratiti. A Željku Mitroviću poručujem da svaki dan čeka 6. oktobar. Desit će se. Kada budemo došli, tvoja frekvencija bit će zabranjena, a mi nećemo doći tamo da rušimo PIK, nego ćemo doći tamo da proslavimo. Dušaš ime sada, ne boj se. Ogromnom brzinom dolazi dan kada više nećeš naplaćivati 9 miliona evra za rekonstrukciju kilometra bulevara u našoj prestonici. Kada nećeš više rekonstruisati 200 metara ulice 20 meseci. A ubedite vaše sugrađane da smo dobri domaćini i da 13. je veliki dan za slobodu Srbije i da mu poručimo tog dana da je gotov! Da je gotov! Da je gotov! Gotov je! Gotov je! Gotov je! Gotov je! Gotov je! Gotov je!